Danas Beograd je bogatiji za još jedno tečno drvo koje služi kao prečišćivač vazduha. Gde se nalazi, to će vam sada sve reći naša Maša. Maša, dobro jutro. Dakle, prvo tečno drvo postavljeno je pre 2,5 godine u Makedonskoj. Gde je novo i objasni nam šta je. Jovana, dobro jutro još jednom, a ja sam ovoga jutra šetujući Terazijama zastala kod broja 45. Ja se nalazim u neposrednoj blizinu Andrićevog venca, gde je postavljeno drugo tečno drvo, kako ga i nazivaju na Instituti za multidisciplinarne istraživanje Univerziteta u Beogradu, gde je i osmišljen, a reč je o drugom urbanom fotobioreaktoru u našoj prestonici, odnosno u našoj zemlji. I hajde da budem malo i slikovita, ali približnije da vam predstavim ovaj izum koji zaista jeste osvojio čitav svet, pa ovaj zeleni akvarijum koji fascinira mnoge sugrađane je u proizvodnji kiseonika zamena za dva drveta starosti 10 godina ili ti 200 kvadrata travnjaka. Kako sve funkcioniše, koliki je značaj taj što je naša prestonica dobila drugi fotobioreaktor, o tome ovoga jutra mi razgovaramo sa gospodinom Bojanom Bojićem, koji je rukovodilac službe za društvene delatnosti i projektne razvoje u gradskoj opštini Stari Grad. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, Mašu, i vam i vašim gledalcima. Ponovo smo se sastali kod ovog tečnog akvarijuma. Pre 2,5 godine to je bila moja impresija. Tada smo saznali da je u pitanju tečno drvo i koliko je trebalo pripreme, kakvi koraka da se pređe kako bismo sada mogli, pa evo i ponosno, da predstavimo još jedan izum naše zemlje. Tako je, Mašo, tačno pre par godina mi smo istim povodom bili na adresi Makedonska 42 ispred gradske opštine Stari Grad. Tada je to bio pilot projekat kada smo mi želeli da dokažemo održivost tog projekta i obećali smo, ako dokažemo njegovu održivost, potrudit ćemo se da instaliramo još ovakvih uređaja u našoj prestonici, konkretno na teritoriji gradske opštine Stari Grad. I danas sa zadovoljstvom predstavljamo još jedan uređaj, on je pre par dana instaliran, tek je počeo da radi i kao što i ti znaš i naši građani znaju, u pitanju je jedno krajnje inovativno rešenje za prečišćavanje vazduha, rešenje koje, da kažem, doprinosi javnom zdravlju naših ljudi, omogućava građanima i prolaznicima da udišu koliko toliko i čisti vazduh, posebno u ovoj grejnoj sezoni. Naše veliko zadovoljstvo što smo bogati za još jedan ovakav uređaj i kao što si sama rekla, u pitanju je jedan multifunkcionalan uređaj. Dakle, nije samo to ni uređaj za prečišćavanje vazduha, već imamo i, da kažem, uređaj koji je prilagođen urbanim potrebama stanovništva. Hajde da kažemo čemu služi, možemo reći ova pametna klupa, šta je sve instalirano, koji su benefiti za sve sugrađane, pored toga što dolazi do smanjenja emisije ugljen dioksida i naravno prečišćivanja vazduha. Jeste, rekla si malo pre jednu preciznu informaciju da ovo drvo po proizvodnji kiseonika radi isto što i rade dva odrasla drveta. Istraživanje su pokazala, možda nije na odmet da napomenemo i građanima, da navedemo jedan klasičan primjer koliko je koristan ovaj uređaj. Dva odrasla drveta na godišnjem nivou proizvedu 145 kg kiseonika. Ovaj uređaj upravo zamenjuje takva dva odrasla drveta po proizvodnji kiseonika i to je njegov, da kažem, glavni benefit. On je i, da kažem, istovremeno klupa, građani mogu i da napune i solarni je punjač, mogu da napune i mobilni telefon ukoliko se odmaraju, ali jako je važno da ljudi znaju da nama nije cilj da zamenimo drveće. Drvo je zakon i to je neko najbolje moguće rešenje, ali prosto ovo je namenjeno onim, da kažem, urbanim, betonskim i asfaltnim površinama gde možda, takozvanim urbanim džepovima, gde nije moguće izvoditi, da kažem, neke tradicionalne vidove ozelenjavanja. Ja bih voljela sada i da se približimo i da je akcenat stavimo na samu boju vode. Rekli smo zeleni akvarijum, međutim trenutno je u pitanju prozirno, svetlo-zelena boja. Videli smo situaciju ispred gradske opštine Stari Grad u Makedonskoj gde je bila i tamno-zelena. Šta to tačno pokazuje i kada možemo prosto i očekivati promene, jel to znači da efekta ima? Upravo tako. Ovde u ovom akvarijumu vidite igru zelenih mehurića. U ovoj vodi se trenutno nalaze jednoćelijske slatkovodne mikroalge koje su u postupku razmnožavanja i one direktno vezuju putem fotosinteze, vezuju CO2 iz vazduha i za svoj proizvod imaju čist
kiseonik. Vremenom, kroz nekih 20-30 dana, ova voda će dobijati sve tamniju i tamniju zelenu boju, pa čak će i početi da dobija, da kažem, i sivkasto-crnu boju. Šta to znači? To znači, to je, ta sivkasto-crna boja, to je zapravo CO2 u njemu. I to znači da uređaj radi. I to je onda vreme da se dve trećine vode upravo zameni u ovom uređaju, da se eventualno odradi jedna dohrana za mikroalge i onda opet ona postaje prozirna i vremenom opet kroz mesec dana i narednog meseca sve tamnija i tamnija i na mesečnom nivou se uređaj održava dok proizvodi čist kiseonik. Gospodine Bojiću, istakli ste i to znamo da i s jedne strane i drveće i trava vrše fotosintezu, vezuju ugljen dioksid. Koliko su ove mikroalge efikasnije? One su jednako efikasne u procesu fotosinteze, toku su istraživanja pokazala kao i odraslo drveće ili možda zelena površina. I važno je i samo da naglasimo da prosto ovo jesu inovativna i biotehnološka rešenja. Gradska opština Stari Grad je prošle godine tokom 2022. podelila više milionska sredstva za projekte udruženjima, za projekte koje se sprovode u oblasti zaštite životne sredine i u oblasti javnog zdravlja. Ove godine ćemo uraditi to isto, podelit ćemo sredstva, raspisat ćemo javne pozive i ovom prilikom i pozivam udruženja sa teritorije grada Beograda da prate website Gradske opštine Stari Grad, raspisat ćemo konkurse za dodelu sredstava za ovakve i slične projekte, bit će tu i tradicionalnih vidova zelenjavanja, ne mora bi to biti ovako nešto inovativno, ali verujem i da će, želja mi je i da prosto i drugi gradovi u Srbiji primene ovakva biotehnološka rešenja, jer javno zdravlje i briga o javno zdravlju naših građana pre svega treba biti prioritet. Mnogo vam hvala još jednom na svim informacijama. Hvala vam što smo prvo u našem uranku predstavili izum, kako ste rekli, koje je delo ruku naših naučnika, odnosno naših mozgova. Jovana, iako sam istakla da neću sesti zato što napolju jeste prehladno, ali volela bih ovako na samom kraju da vam predstavim pa ovaj multifunkcionalni projekat, kako ste čuli, drugo tečno drvo, naziv je upravo dobilo u Institutu za multidisciplinarna istraživanja Univerziteta u Beogradu. Nalazi se na adresi Terazije 45, drugi urbani fotobioreaktor u našoj zemlji, a istakli smo da jeste multifunkcionalan baš zato što se ovde nalazi ova pametna klupa gde se mogu napuniti telefoni, a ovde se nalazi i solarni panel, pa postoji LED rasveta u noćnim časovima kako bi bilo osvetljenje. Još jednom ću reći da ovaj zeleni akvarijum je zamena u proizvodnji kiseonika i to za dva stabla starosti 10 godina ili ti 200 kvadrata travnjaka. Jovana, uživala sam malo, a sada ustajem jer jeste hladno, puna mi je baterija na telefonu, a imamo još posla jer idemo na naredno uključenje. Pozdravljam vas sve. Jovana! Da, hvala, odoh. Mašo, pozdrav i hvala na ovom uključenju i objašnjenju. Muzika.